Dobro veče, još jednom, ja sam Kristijan Sparioso, regionalni lider za Skyway Srbiju. Večeras ću vam ja pričati malo o Skywayu. Kao što ste videli u našoj Facebook grupi, prošle nedelje smo imali jednu lepu kratku turneju, Vranje, Skoplje, Novi Sad. Evo, ovo je jedna slika iz Vranja. Društvo koje se tamo okupilo je bilo stvarno fantastično. Moram da pohvalim lidere iz sva ta tri grada, znači koji su utrošili znači svoje vreme i pozvali gomilu novih ljudi. To je prava stvar, jednostavno bez takvih ljudi ne možemo da širimo informaciju i priču o ovoj jedinstvenoj kompaniji. Jednostavno potrebno je da ljudi čuju informaciju o ovoj novoj tehnologiji. Sve manje vremena, sve manje da se ova prilika iskoristi na pravi način. Zato iskoristite ono što se mi trudimo da budemo na što je moguće više mesta, da vam pružimo što više vremena i da vam pomognemo u vašem poslu. Takođe, veliki broj ljudi će vam, siguran sam, u narednim godinama biti zahvalni što ste ih informisali o Skywayu i omogućili da budu deo ovog jedinstvenog projekta, jednostavno su osnivači ove kompanije. U Vranju je stvarno bilo izuzetno, jedna fenomenalna atmosfera, možda jedan od najboljih info večeri koje smo imali do sada i stvarno sve pohvale za organizaciju. U Skoplju isto jako lep entuzijazam, skupio se isto jako velik broj ljudi u odnosu na prethodne naše dolaske, što je stvarno super, Makedonija se pokreće. Imali smo i lepe pregovore sa ljudima iz vlasti, gradonačelnici iz Skoplja i Gostivara su nas lepo dočekali. Imali smo dobar odgovor od njih i očekujemo lep razvoj situacije što se tiče i na tom polju. U Novom Sadu isto zanimljiva ekipa novih ljudi što je dobro. Voleo bih da veći gradovi u Srbiji se probude, da ljudi koji su već u sistemu, koji ovaj posao grade sa većom ili manjom snagom, pokušaju da pokrenu malo ljude u Beogradu i Novom Sadu, Nišu, jer velik broj ljudi, siguran sam, još uvek nije imao priliku da čuje šta ova kompanija predstavlja. Jednostavno, svakome treba pružiti priliku da bude deo ove kompanije bez opterećenja, makar i na taj način da samo čuje ovu informaciju koja će sigurno svakome ono koristiti na ovaj ili onaj način. Što se tiče nekih dešavanja u svetu, u prethodnim webinarima i informacijama u našoj grupi ste videli da su nove delegacije došle u ekopark. Puno je novih razgovora što se tiče dešavanja u Emiratima, gradnja lepo napreduje. Verovatno ste videli video, to jest intervju gde direktor koji vodi znači ceo taj projekat tamo je imao lep intervju sa našim reporterom Kirlenkom. Jednostavno, na njegova pitanja da li postoje neke poteškoće, on je veoma zadovoljno odgovorio da to nisu poteškoće, već jednostavno izazovi, pošto je Skyway tehnologija jedinstvena i sada pravi prve korake i proboj u svetu. Dobro je što se ti koraci prave tamo, jer Emirati su stvarno dinamična država, imaju mogućnosti da to izguraju do kraja i mislim da imamo veliku sreću, znači što
se težište razvoja i početak razvoja Skyway-a prebacio tamo. Takođe, ovih dana su se radila ispitivanja i u klimatskoj komori za Unicar, koji će biti ono korišten u Emiratima. To je Unicar u tropskoj verziji, U4-431-01. Kratki rezultati testova su sledeći. Izvršeno je ispitivanje svih glavnih sistema i Unicar je izdržao kontinuirani rad od 2 dana u uslovima, znači, koji vladaju u Emiratima. Jednostavno, sada neki dalji razvoj Skyway-a koji je bitan za nas zasniva se definitivno na dešavanjima u Emiratima. Jednostavno, sve ostale države čekaju da vide kakva će se situacija razviti, znači, u Emiratima. I od toga, znači, jednostavno zavisi i njihov, znači, start što se tiče projekata u drugim državama i jednostavno, znači, sam dalji razvoj Skyway kompanije. Tamo su, znači, ispitivani mikroklima, elektromotori, rashladni sistem, hidraulična jedinica, upravljački sistem, vrata, oprema i kompletna, znači, multimedija. Ivan Romanenko, viši inženjer dizajna u dizajnerskom birovu Compositon Skyway Technology kompanije, ispričao je o detaljima i završenih testova našoj informativnoj službi, tako da koga god zanimaju, znači, detalji ovog testiranja, znači, može pogledati kompletan video na YouTube-u. Takođe, trend razvoja vozila za prevoz tereta Skyway tehnologije nastavlja se da se razvija. Već smo dosta pričali o mogućnosti primjene Skyway tehnologije za izgradnju luka i koliko bi to olakšalo, znači, situaciju što se tiče transportnih brodova koji dolaze u različite veće luke i koliko se oni dugo zadržavaju u njima, i to, znači, srazmerno time povećava cenu robe koju oni prevoze. Izašao je jedan lep promotivni spot, znači, što se tiče vozila koji su deo ove tehnologije. Skyway tehnologije i njena upotreba u lučkoj infrastrukturi zabeležena je na portalu informaciono-analitičke agencije CNews izjavom: osnovna primjena našeg transporta je vanbrodski vezni uređaj povezan sa obalom, sa prilazima i trasama sa specijalnim modulima za prenos koje je dizajnirao Skyway, u kojem se teret i putnici trebaju isporučivati, znači, do i iz brodova, i to se, znači, navodi na njihovoj web stranici. Što se tiče nekih brojki koje su stvarno izuzetne, planira se, znači, da se u ovako jednoj luci izvrši prevoz preko 250 miliona tona različite robe ili preko milion, znači, ljudi godišnje, što je stvarno izuzetno. Ove luke se, znači, mogu graditi na nekih 20-ak metara dubine i na nekih 1 do 10 kilometara udaljenosti od obale. Kao podsjetnik, Skyway projektantska organizacija razvija novi tip teretnog voznog parka, dizajnjera, znači, za transport, znači, ISO kontejnera, to je, znači, Unicont, koji vidite i prvi put će biti, znači, predstavljen u Skyway inovacijskom centru u Šarži u Emiratima. Zašto se toliko priča o Skywayu i zašto svako treba da čuje informaciju o njoj i jednostavno da odluči da li će biti deo ovog projekta ili ne? Zato što postoji ta prilika
koja je veoma retka i koju većina ljudi nije imala u trenucima kada su se druge velike kompanije razvijele, odnosno započinjale neki svoj razvoj. Tako da sada sa ovim jedinstvenim projektom imamo priliku da postanemo suvlasnici, znači najvećeg projekta budućnosti vezanog za transport i po meni, ako ne jedna od najboljih, jedna od najjačih građevinsko-transportnih kompanija budućnosti. Sve je krenulo od znači ovih problema vezanih za saobraćaj u današnjem čovečanstvu, odnosno mogućnosti kako da se ti problemi reše. Jedan od tih problema je svakako preterana zagušenost saobraćaja u velikim metropolama, situacija u zapadnom svetu na ovoj slici ili s desne strane, znači situacija u istočnom svetu. Ovo je neka tužna realnost ljudi u istočnom svetu da jednostavno zavise od sada trenutnog prevoza koji je veoma zastareo, ostao od prošlih vremena i jednostavno ljudima je potrebno da se neka druga tehnologija implementira i olakša im život. Jer jednostavno ljudi znači, moraju otići do svojih bližnjih ili na posao. Drugi, po meni najveći problem jeste preterano zagađivanje životne sredine. Ljudi su sve više ugroženi preteranim ispuštanjem štetnih gasova u okolinu. Automobili sa unutrašnjim sagorevanjem izbacuju veliku količinu štetnih gasova, što nepovoljno utiče na život ljudi i životinja. Skyway je potpuno zelen i u skladu sa njihovim, znači, motom gradi Skyway i spasi planetu, oni su, znači, izjavili da gram fosilnog goriva neće koristiti za napajanje svojih vozila, što je izuzetno. Koristit će, znači, obnovljive izvore energije za napajanje svojih vozila i time promeniti vremenom, znači, lice ove naše planete. I naravno, ovim načinom prevoza u velikoj meri je smanjena mogućnost saobraćajnih nesreća, koji je možda i jedan od najbitnijih faktora zašto je potrebno, znači, da se ova tehnologija raširi svetom i da se što više, znači, implementira pored, znači, postojećeg načina prevoza. Ja volim da kažem da su kriptovalute budućnost prevoza. Za mene svakako Skyway jeste budućnost transporta. Zbog čega? Zato što je ovaj način prevoza podignut na jedan viši nivo. To je jako bitno jer time se oslobodio prostor ispod ovih vozila za obradive površine ili napasanje stoke. Time se u velikoj meri očuvala, znači, preostale, znači, zdrave i neasfaltirane i nebetonirane okoline, odnosno predeli, jer ljudi verovatno ne znaju da je čak veličine Velike Britanije obradiva površina prekrivena asfaltom, što je neverovatno. Takođe, ovim načinom, s obzirom da je podignuta na neki viši nivo, je omogućeno da se ova vozila kreću velikim brzinama uz mali utrošak energije. Vozila imaju izuzetnu aerodinamiku, a s obzirom da se nalaze na visini, to je još jedan plus zbog čega ova vozila idu velikim brzinama. I naravno najbitniji faktor jeste da u ovom slučaju ova vozila ne mogu doći u kontakt sa drugim vozilima ili životinjama, čime se povećava nivo bezbednosti.
Sve je krenulo od ovog čoveka, gospodina Anatolija Junicki, veliki poznati ruski naučnik, pronalazač, koji je eto pokušao da znači, nađe rešenja za ove velike probleme. On je u početku krenuo sa jednom manjom grupom prijatelja i stručnjaka. Sada je ta grupa narasla na preko 700 visoko kvalifikovanih specijalista iz različitih oblasti, grafički dizajneri, mašinski transportni inženjeri i preko 800 drugih, znači radnika koji su zaposleni u ovoj kompaniji. I dalje im je znači potrebno još ljudi iz ovih oblasti jer jednostavno kompanija se svakim danom razvija i potreba za ovakvim ljudima je sve veća, tako da jednostavno svako ko misli da može znači ono pridoneti poboljšanju i napredovanju ove kompanije, a potreban mu je posao, jednostavno može aplicirati za neko mesto u ovoj kompaniji. U početku je on krenuo znači, u okolini Moskve sa prvim testiranjima i sa tom manjom grupom ljudi, ali jednostavno tada nije našao za razumevanje. Međutim, to ga nije zaustavilo i on je na dobrodošlicu ljudi iz Belorusije prihvatio znači, da se kompanija krene razvijati znači, iz Minska, iz Belorusije i zbog toga je ovo beloruska kompanija. Do sada kompanija je dobila različita priznanja, jedna od najbitnijih su zlatne kočije, čak tri ovakve kočije je Skyway dobio i to je priznanje za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji. Zatim, jedan jako bitan sertifikat ISO 9001. Kada smo mi, Balint i ja, bili pre 2 godine u Minsku, taj sertifikat još nije dobijen, tako da smo mogli samo da sedimo u vozilima, a prošle godine smo imali prilike da se provozamo zato što je ovaj sertifikat donet i omogućeno znači, da ljudi znači, koriste ova naša vozila potpuno bezbedno. Takođe, kompanija je mislila na svoju sigurnost, sve svoje patente je zaštitila, u prvom redu Kina, Japan i Belorusija. Zašto Kina i Japan? Zato što jednostavno oni vole svašta da slikaju, da reprodukuju. Gospodin Junicki je rekao da oni fizički mogu da replikuju neka od naših vozila, ali ne mogu kompletnu tehnologiju, software i ostalo, jer jednostavno ova tehnologija se proučava, patentira i testira već 40 godina unazad. Tu imamo znači, sertifikate za Rusku federaciju, za Unibike i Unibus vozila, zatim zaštićen patent za američko tržište, zaštićen dizajn za indijsko tržište. Ono što je jako bitno da kompanija se razvija i jednostavno sve veća je potreba za proizvodnjom ovih vozila. U početku se znači krenulo sa jednom manjom fabrikom u okolini Minska. Ona je proširena, sada se gradi još jedno veće postrojenje. Jednostavno sa sve većom pojavom znači novih projekata sve veća je potreba za novim vozilima. U početku je bila neka proizvodnja od 5 do 10 vozila mesečno. Sada će se to znači izgradnjom ovih novih objekata ta proizvodnja povećati. Takođe se planira da se naprave i još veće fabrike u Slovačkoj i Dubaju. Projekti znači, već postoje, u vrednosti su negde preko 100.000 dolara. Jednostavno, znači, kada se bude znači, javio znači, moment da je proizvodnja znači, potrebna za toliki broj, krenut će se i sa izgradnjom znači, i tih većih fabrika. Ono što je bitno našim ljudima koji
su već u poslu ili koji planiraju da budu deo ovog projekta, da znaju, znači, gde ovaj naš novac odlazi. Jednostavno, Skyway Capital predstavlja, znači, firmu koja se bavi primanjem, znači, sredstava, odnosno distribucijom paketa akcija, i taj novac, znači, se iz Skyway Capitala posle prebacuje u GTI, znači koncern Skyway Technologies, gde koncern, znači, rukovodi tim novcem i raspoređuje ga za razvoj Skyway tehnologije, zatim za izgradnju ovakvih tehno-ekoparkova kao što je ovaj ekopark u Marina Gorka i naravno, znači, za plaćanje, znači, ljudi koji su zaposleni u samoj kompaniji. Skyway, odnosno Junicki, jednostavno je čovek koji ima fantastične ideje i jedan od stvarno izuzetnih ljudi ovog doba. On, s obzirom da je radio ranije u ruskom svemirskom programu, ima veliko iskustvo i to svoje iskustvo želi, znači, da pretoči na ove tehnologije koje su sada potrebne čovečanstvu. Tako da sa njegovim idejama dobili smo, znači, različite tipove ovih vozila i sa različitom primenom. Tako da imamo, recimo, vozila za jednu do dve osobe Univind, koje, eto, imali smo prilike da vidimo u ekoparku kada smo bili, sedeli smo u njemu, stvarno super izgleda. Ovaj tip vozila je dobar s te strane što kako se Transnet mreža bude razvijala, ljudi će biti u prilici da rentiraju ili da kupe ovako neko vozilo i da ga, znači, koriste za sopstvene potrebe. Nismo imali prilike da ga uživo vidimo, znači, u pokretu, ali možete, znači, na YouTube-u videti, znači, gomile sada novih videa kako on izgleda i u samoj vožnji. Zatim imamo tu Unibike vozilo, takođe za dve osobe, Unicar za šest osoba, Unicar za 18 osoba. Sve ovo su vozila, znači, za gradski prevoz, 150 km na čas im je maksimalna brzina i kretaće se na 3 do 15 metara visine. A imamo, znači, i vozila koje će povezati gradove, države. To su, znači, Unispeed vozila, odnosno u ovom slučaju predstavljeni Unibus, znači, za šest osoba i za velike brzine. Ova vozila se, znači, kreću do 500 km na čas. Ona su sada u fazi sertifikacije i homologizacije i bit će predstavljeni u inovativnom centru u Šarži u Dubaju. Takođe, imamo vozila i za transport materijala, šljunkovitog, tečnog ili europaleta. Tu su, znači, već spomenuti Unicont, vozilo za prevoz kontajnera, i Unitrak i Unitrans vozila za prevoz različitog materijala. Srce svih ovih vozila jesu ovi elektromotori i točkovi koji se sastoje, znači, od dodirne površine koja naleže na prugu, elektromotora i kočnice. Što se tiče sastava pruge, moj otac kada je prvi put video ovo je rekao da je tehnologija vrlo jednostavna, ali dugotrajna, što jeste tačno, tako da je procena inženjera da dugotrajnost ovih pruga se kreće od 50 do 100 godina. Sastoje se, znači, od čelične glave, telo je ispunjeno betonom i gumom, 120 čeličnih sajli koje daju elastičnost i čvrstinu, a dole se nalaze kablovi za širokopojasni internet i napajanje strujom. Jedan od poslednjih
izuma Junickog jesu ove fleksibilne tanke pruge koje se debljine, znači ono nekog pametnog telefona, ali ono što je jako bitno kod njih, imaju zbog specijalne ligure čelika veliku izdržljivost i mogućnost da se ispruže od jednog do drugog nosača nekoliko kilometara. To je stvarno izuzetno, jer u početku se planiralo da se zgrade na veštačkim ostrvcima povezuju ovakvim nekim tipom pruga na rastojanju od 500 do 2000 metara, a sada sa ovim prugama to rastojanje je drastično povećano. Ovo je neki od tipa stanice, znači gde ljudi mogu pokretnim stepenicama, liftom, da se popnu na jedan sprat, tu cirkulišu unibike, unibus ili unicar vozila za gradski prevoz 150 km na čas, a na drugom spratu se nalazi stanica za ulazak u Unispeed vozilo koje ide, znači, u neki drugi grad brzinom od 500 km na čas. Ono što je isto jako bitno kod ovih vozila, znači ona su tehnološki stvarno na jednom visokom nivou. Cijela ova tehnologija je zaštićena blockchain tehnologijom, tako da je bezbedna od različitog vandalizma i hakerskih napada. Svako vozilo ima svoj GPRS sistem, u svakom trenutku iz tornja se može videti, znači, položaj svakog vozila. U slučaju da se desi situacija da nestane struje u sistemu, ova vozila imaju svoje akumulatore i bez problema, znači, mogu stići do sljedeće stanice i čagurati dva vozila ispred sebe. Sve to ova vozila odvajaju od drugih na oko sličnih vozila kao što su žičare, jer ljudi kada prvi put vide ove naše slike i vide, misle da je to neki tip žičare, ali ovo je daleko, daleko složenija tehnologija. Ovdje je lep prikaz, znači, potpunog iskorišćenja jedne pruge, znači transportna i gradska vozila se vise, nalaze ispod, a Unispeed se nalaze na prugama. Kada se krenulo sa razvojem automobilske industrije, nije se toliko razmišljalo o nekoj aerodinamici. Vozila su se tada kretala neki 60 km na čas i bilo je potrebno neki 30% snage da se udrži za savladavanje otpora vazduha. Sada je priča sasvim drugačija, sada vozila idu i preko 300 km na čas i potrebno je 90% snage da se utroši da bi se savladao otpor vazduha. Takođe, ja volim da pratim, znači, razvoj Formule 1 i na početku svake sezone, znači, gledam šta je promijenjeno na aerodinamici svakog od bolide. Što se tiče naših vozila, ona su stvarno aerodinamički izuzetno dobro napravljena, testirana u vazdušnom tunelu. CX indeks je svega 0,05 za razliku od najboljih i aerodinamičnijih automobila današnjice. Njihov indeks je 0,2 ili 0,35, recimo Bugatti ili neki Ferrari. Oni, znači, imaju neki pozadinski kovid vazduha što vrši još veće, znači, usporavanje vozila s obzirom da se ova vozila kreću po zemlji. Ova tehnologija je vrlo prilagodljiva, može se graditi na skoro na bilo kom terenu do 30 metara visine na zemlji i do 25 metara dubine, okeani, luke, jezera ili reke. Ovo je iz projekta za Južnu Ameriku, znači različite uvale, kotline, kanjoni. Ovo je mnogo bezbednija situacija i način prevoza za razliku od prevoza koji se sada nalazi tamo, koji prolazi pored veštačkih puteva na samim odronima planina. Meni veoma draga slika,
gde se može vidjeti da ovakav način prevoza uopšte ne utiče na prirodu, čak šta više na neki način je i ulepšava, ali ono što je mnogo bitnije, ne ugrožava se život životinja koje u velikoj meri ginu u slučajevima, znači, klasične železnice, kakav je slučaj sa železnicama u Australiji ili na Skandinavskom poluostrvu. Ono što je bitno za nas, Skyway ulazi na mala vrata u neku državu ili neki grad, znači oni rešavaju postojeće probleme, ne ugrožavaju drugi postojeći način prevoza. Takođe, ova tehnologija ne može doći u kontakt sa drugim vozilima, s obzirom da se nalazi na visini, čak ne može se desiti da se Skyway vozila sudare, s obzirom da se ponašaju kao magneti i ne mogu prići bliže jedno drugom, bliže od 2 do 3 metra. Takođe, veoma je otporna ova tehnologija prema vremenskim uslovima, za razliku od klasične ili moderne železnice, koja ne može normalno da funkcioniše u slučajima velikih poplava, jakih vetrova ili zemljotresa. Ono što je isto jako bitno, izgradnja je vrlo jednostavna. Ja znam, znači, situacije gde u velikim gradovima, kada se krene sa nekim radovima, i ovako pogoršan saobraćaj se još više otežava. To u slučaju Skyway-a nije slučaj. Jednostavno, ovakvi nosači se vrlo brzo postavljaju, mašina koja vrši bušenje i postavljanje ovih nosača, to uradi za vrlo kratko vreme. Već spomenuti, znači, obnovljivi način izvora snabdevanja električnom strujom celog sistema, solarne i vetroelektrane. Ono što je značajno jeste da od 100% proizvedene struje samo 30% je potrebno za napajanje ovih vozila, 70% će se iskoristiti na ozelenjavanje okolnog područja ili će se okolnom stanovništvu dati mnogo povoljnija struja. Takođe, vrlo prilagodljiv sistem transporta koji se može implementirati u neko skladište. Evo ovde možemo videti europalete koje viljuškar ubacuje u ova vozila i one nastavljaju, znači, na potrebnu destinaciju. Takođe, kako vozila za prevoz ljudi, tako i vozila za transport materijala imaju teledirigovano navođenje preko antene. Ovo vozilo je interesantno što može i u toku kretanja da iskipuje svoj materijal. Ova vozila se mogu implementirati u neku fabriku, znači za dovođenje sirovina, isto tako i za dalju distribuciju gotovih proizvoda. Ovde možemo videti Unibus u prirodnoj veličini, znači imamo antenu preko koje se telediriguje ovo vozilo. Ova vozila, znači, nemaju svoje vozače, jednostavno sve se kontroliše iz tornja. Postoje, znači, sedeća i stojeća mesta, sve jako lepo izgleda i stvarno će svaki grad ili država koja bude imala ovakav način prevoza biti potpuno zadovoljna. Unibike, interesantno vozilo futurističkog izgleda, uživali smo sedeći u njemu, posle i neki ljudi su imali prilike da se provozaju njime, jednostavno vozilo koje će imati široku primjenu i nadamo se za relativno brzo vreme da će se rasprostraniti i celim svetom. Spomenut deo projekta Skyway Luke, to je deo projekta koji će mnogo olakšati, znači, transport morem i Indija, recimo, ona želi tri ovako velika projekta. Ove luke se relativno brzo grade i imaju, znači, široku primjenu. Ako se Skyway uzme porediti sa ostalim načinom prevoza, kao što su moderne železnice, klasična železnica, metro ili
kamionski prevoz u četiri bitne stavke, kao što su koštanje izgradnje, koštanje održavanja, zagađivanje životne sredine i mogućnost saobraćajnih nesreća. Skyway ima u odnosu na ostale prevoze izuzetno manji procenat. Recimo, izgradnja metroa se kreće od 80 miliona dolara po kilometru, dok recimo magnetne levitirajuće moderne pruge u Japanu i Kini idu do čak 120 miliona dolara po kilometru. Što se tiče Skyway-a, brojke su znatno manje i kreću se od 1 do 5 miliona dolara po kilometru za najteže, znači, situacije. Takođe, što se tiče nekog zagađivanja, s obzirom, znači, da se koriste, znači, obnovljivi izvori energije, znači nemamo zagađenje što se tiče štetnih gasova, ili recimo situacije kao što je sa ovim modernim železnicama gde korišćenje magnetnog polja emituje veliko zračenje. Što se tiče zaštite i bezbednosti, to je takođe na visokom nivou za razliku od drugih načina prevoza. Deo Skyway projekta su i junitski linearni gradovi. Kao što je već spomenuto, ovom tehnologijom, znači, moguće je povezati zgrade na veštačkim ostrvcima u Dubaju i Abu Dhabiju. To je deo iz njihovog projekta. Takođe, tu imamo i kargo dron, bespilotna letelica za prevoz čak 1,5 tonu materijala. Jedna od najvećih trenutno na svetu. Skyway je to planirao da koristi za svoje potrebe u situacijama kada obična vozila ne mogu da završe zadnje radove, ali situacija se promenila i politika kompanije, tako da ovo je gotov proizvod Skywaya i kompanije koje se isto bave distribucijom različitih materijala i robe, znači mogu da kupe ovako jedno vozilo. Meni mnogo važnije jeste i ovo vozilo, Unimobil, vozilo za prevoz osoba sa invaliditetom. Znači, osoba sa invaliditetom u svojim kolicima preko jedne rampe, znači, može ući u ovo vozilo i rukovoditi njime, što je stvarno izuzetno. Mogu dve osobe sa invaliditetom ili jedna normalna i jedna osoba sa invaliditetom. Takođe, planira se i serijska proizvodnja, znači, za i ostale ljude. Ovo vozilo se napaja električnom strujom na 220 volti nekih desetak sati, ima radijus kretanja 120 km sa brzinom 100 km na čas. Prvi put se Skyway predstavio svetu na čuvenom Inotrans sajmu u Berlinu. Ovo je veoma prestižan sajam transporta i ne može bilo koja kompanija da učestvuje na njemu. Prolazi rigoroznu kontrolu. Mi smo se eto pojavili, znači, u septembru 2016. a prošle godine smo čak i dobili poziv da se obavezno pojavimo. Prvi put smo se predstavili sa vozilima Unibike i Unibus. A prošle godine smo ponovo imali izlaganje dva vozila. Unicar vozilo je bilo je na polju, tako da ljudi koji nisu imali prilike da u ekoparku se provozaju i da ga vide uživo, sada su imali priliku da to urade tamo. Stvarno, on izuzetno izgleda, vrlo je prilagodljiv i bit će isto jedno od glavnih vozila za gradski prevoz. Mnogo bitnije nama je bilo, znači, izlaganje Unibasa za velike brzine. Vozilo stvarno izuzetno lepo izgleda. Dizajnirali su ga inženjeri, zato ima tako malo čudan oblik,
ali zbog toga ima i izuzetnu aerodinamiku. Unutra stvarno prelepo izgleda, na svakom sedištu je display pomoću kojeg se može znači postaviti različita znači različit položaj i slušati muziku, gledati filmove i uživati znači u prevozu sa ovakvim vozilom. Sada se ovo vozilo sertifikuje i bit će znači korišćeno u projektu u Dubaju. Ja jedva čekam znači da ga vidim i u njegovoj znači ono punoj veličini, odnosno u funkcionalnom kretanju kao što smo ga i videli u Berlinu izloženog. Ovako će on izgledati u odnosu na druga vozila i bit će stvarno izuzetno dobro. Dubai sajam budućih gradova, to je jedan od najvećih sajmova koji je bio prošle godine, nama jako bitan jer tada se desilo da se Emirati veoma zagreju za Skyway projekat, što je uticalo čak i preskakanjem jedne faze, ali nama bitnije, mnogo bitnije jeste da se težište razvoja prebacilo u Emiratima i da sada eto imamo i započetu izgradnju na toj lokaciji. Što se tiče Australije, tu se takođe očekuju projekti. Imamo znači jedan prsten oko Australije i povezivanje velikih gradova Melbourne, Sydney i Brisbane. Tu je administracija uzela znači jedno jako veliko vreme, ali s time se završilo, tako da uskoro možemo očekivati i prve projekte i gradnje na ovom kontinentu. Turska takođe želi da napravi jedan veliki skijaški centar u regionu. Ima jedan projekat od 10 miliona dolara. Ono što je jako bitno, procenjeno da će biti povrat kapitala za privatne investitore nekih 7 godina, što je izuzetno dobro jer sve manje od 10 godina je dobra investicija, tako da očekujemo znači i lep razvoj događaja i u ovoj zemlji. Najbitnije znači trenutno od čega bukvalno sve zavisi jeste dešavanje u Šarži. Uskoro će i Balint znači posjetiti ovo mesto i imaćemo iz prve ruke znači dešavanje na toj lokaciji. Tamo se planira znači da u prvoj fazi se odredi znači 25 km trase, tesne trase za vozila od 500 km na čas. Zatim u drugoj fazi 60 km komercijalne trase i u trećoj fazi komercijalna trasa, ali za Hyper-U koncept, znači gde će se povezivati gde će se povezivati Abu Dhabi sa Dubajem i to će ono stvarno biti ono pravi test ove tehnologije. Takođe tu se gradi i veliki inovacijski centar gde će se ljudi koji kasnije u drugim gradovima i država budu radili u navigacijalnim tornjevima obučavati i školovati, što je isto znači ono velika prilika da ljudi koji žele da rade ovakav neki posao očekuju znači mogućnost da se tamo educiraju. Zatim imamo projekte u Indiji, povezivanje gradova Ranči Kazarbag 129 km. Ti pregovori su i dalje u toku i znači bit će siguran sam započeti čim se znači razvije situacija u Emiratima. Takođe Junicki je održao i nekoliko svojih predavanja u Indiji što se tiče njegovih linearnih gradova i to je takođe bilo tamo dobro propraćeno. Imamo znači i druge tipove kuća, pasivne kuće koje koriste kompletno solarnu energiju i ovo je isto jedna jako zanimljiva ideja. Indija
je pokazala znači veliku zainteresovanost za ovu tehnologiju po pitanju znači linearnih gradova. 90 linearnih gradova želi da napravi kod sebe i preko 500 miliona ljudi da iz siromašnih i zagađenih delova prebaci u ove gradove. Takođe, Indija planira da bude jedna od većih sila na istočnom delu i jednostavno za to je potrebna i dobra infrastruktura. Njoj je potrebno neki 4,5 miliona kilometara pruga. Ako računamo da Skyway odradi samo 10% ovih potreba, mislim da sa samo jednom državom će profit kompanije biti izuzetno veliki, a nama naravno će vrlo uticati na visinu akcija i kasnije na dividende koje ćemo dobijati. Takođe, i druge države imaju svoje projekte kod sebe u planu. Ono što je interesantno da sada čak i države koje su bile protivnici u početku, kao što je bila Litvanija i Belgija. Sada one imaju projekat kod sebe. Ovo je recimo NIDA je jedan projekat u Litvaniji gde se vidi znači, da se shvatanje ove tehnologije promenilo i da jednostavno ljudi su uvideli da postoji mnogo bolji znači, prevoz od trenutno postojećeg. Ova trasa je nekih 50 km dužine i tu će se vozila kretati nekom prosečnom brzinom od 120 km na čas. Zatim imamo projekat u Rigi koji će biti jedan jako lep. Zatim Vijetnam koji sada pravi trenutno neverovatne promete svakog meseca. Zbog toga se i ceo razvoj projekta po fazama značajno ubrzao. Oni žele jedan projekat od 9 km, Dong Mok Park, jedan kružna trasa koja će se preći za nekih desetak minuta. Njegova cena je 50 miliona na dolara i obuhvata izgradnju znači infrastrukture, vozila i kontrolne znači sisteme sa stanicama. Vijetnam je u velikoj ekspanziji, tako da sam siguran da je ovo samo jedan od niza projekta koji će biti ostvareni u narednom periodu. Takođe imamo jedan još veći projekat koji je još uvek u pregovorima gde povezivanje Las Vegasa i Los Angelesa. Projekat koji će mnogome olakšati kretanje znači, na ove dve između ova dva grada, jer vreme koje će ljudi potrošiti u transportu će biti mnogo manje nego trenutno korišćenjem aviona. Ako dođe znači do sklapanja ovog projekta, prvo će se znači raditi povezivanje ova dva grada, zatim ozelenjavanje okolnih područja, a zatim i izgradnja linearnih gradova. Takođe jedan velik projekat je povezivanje Sankt Petersburga sa Vladivostokom, 8.462 km. Ono što je značajno za nas jeste da će projekat sponzorisati jednim delom ruske banke, a ostatak će biti od strane akcionara. Sve veće je potrebno znači, za ovim vozilima i ovom tehnologijom u svetu, Evropska unija 60 milijardi, Australija 80 milijardi, spomenuti Vijetnam 7 milijardi, ali siguran sam da će to biti
mnogo veća cifra, Bolivija, Urugvaj, Brazil, države u Južnoj Americi gde su naši ljudi iz upravnog odbora imali već nekoliko razgovora. Takođe ljudi odatle su dolazili i u ekopark, tako da se očekuje i uskoro i realizacija projekata i tamo. I naravno, znači, nama trenutno najbitnije jeste Ujedinjeni Arapski Emirati, znači gde sada kada se odradi ovaj probni deo, kada se uvere da ova tehnologija funkcioniše u uslovima koji vladaju tamo velikih temperatura i peska, da se onda znači, krene sa još ozbiljnijom izgradnjom i investicijom blizu 50 milijardi dolara. Čime će se vrlo brzo i zatvoriti finansijska konstrukcija, tako da trebali bi znači da iskoristimo maksimalno znači još uvek raspoloživo vreme koje imamo sada. Što se tiče Evrope, tu su znači Slovačka, Mađarska, Italija gde se očekuje čak 30-ak projekata, Švajcarska, San Bernardino koji je jednim delom znači isfinansiran i gde su eto recimo sada velike pripreme da se odradi i drugi deo potrebne investicije i da se uskoro krene i sa izgradnjom. I tamo San Marino, Turska spomenuta i naravno znači južnoameričke države. I imamo znači projekat u obali Slonovače, znači gde pored znači poboljšanja transporta tamo će se rešiti i problem napajanja strujom, jer oni znači imaju velik problem i sa tim. Što se tiče investicije, Skyway projekat je krenuo malim koracima. Junicki je pokušao da dobije novac od banaka ili privatnih investitora, ali jednostavno oni su u početku tražili znači, da vide da li ova tehnologija već negde postoji, da li se, kako se ona može primenjivati, ali naravno u početku to nije moguće i nije imao neki pozitivan odgovor od njih, ali nije odustao od svoje ideje i iskoristio je jedan drugi način, to je moderan način prikupljanja investicije koje koriste mlade kompanije na početku svog razvoja ili recimo ljudi koji imaju neku jedinstvenu ideju, a potreban im je početni kapital. Taj model je crowdfunding ili crowdvesting, znači mali i veliki investitori potpomažu razvoj projekta, a za uzvrat dobijaju određenu nagradu. U našem slučaju to su akcije znači, po jako dobrom diskontu. Što se tiče nekog legitimiteta ove kompanije, ova kompanija je vrlo transparentna, možete vidjeti svaki godišnji izveštaj gde je novac potrošen. Takođe postoje znači, dva ofisa u Rusiji u Moskvi i u Belorusiji u Minsku. Registrovana je kao offshore na Devičanskim ostrvima da bi mogla da radi sa cijelim svetom, znači funkcioniše po pravilima Engleske. Naši ljudi su znači, obilazili ova mesta, tako da sve je potpuno transparentno i ljudi nemaju potrebe da brinu što se toga tiče. Mi smo sada u 13. fazi, drugoj podfazi, od 15 koliko je planiran znači, ceo projekat. Sve manje je znači, ono, vremena, a samim tim i sve manje raspoloživih akcija. Ono što je bitno ljudi da znaju da prilikom svake promjene faze diskont se smanjuje, što znači da cena paketa ostaje ista, ali broj akcija koje paket donosi se smanjuje. Tako da sada u ovoj podfazi
imamo Inotrans paket koji je dobio naziv po čuvenom sajmu u Berlinu, donosi 37.000 akcija na investiciju od 1.000 dolara. Ako se investira ponovo 1.000 dolara dok je još uvek ista podfaza i period između prve i druge uplate nije veći od 1.000 dolara, donosi 46.000 akcija. A kada se investira treći svaki naredni put, dogod je ista faza i ovaj period između jedne i druge investicije nije veći od 30 dana, donosi 55.000 akcija. Drugi paket je brzi start ili quick start. Investicija je 600 dolara. U ovoj fazi donosi 21.000 akcija. Ako se iskoristi mogućnost na dve mesečne rate po 300 dolara, dobija se znači 19.200 akcija. Zatim imamo pakete za maloletne osobe, kid ili student, ili mali ili veliki paket. Ne mora osoba biti student da bi uzela ovaj paket. Ova maloletna lica se registruju kod punoletne, punoletna otplaćuje pakete. Kada maloletna dostigne punoletstvo, može se tražiti da se akcije prebace na njeno ime. I imamo znači pakete od 65 dolara mesečno do 150 dolara mesečno. Zatim paketi za veće investitore od 25.000 dolara do 150.000 dolara, od 1.450.000 akcija do 9.750.000 akcija. Takođe imamo dvi pakete i na mesečno plaćivanje, 10 mesečnih rata. Tu je malo manji diskont. Tako da imamo pakete od 5.000 dolara do 50.000 dolara, od 235.000 akcija do 2.850.000 akcija. Najpopularniji paketi su Start, Senior, Steady, Business, 250, 500, 1.000 i 2.000 dolara vrednosti paketa, koji donose sada u ovoj podfazi 7.000 za Start paket, 15.500 za Senior, 35.000 za Steady ili 78.000 baznih akcija za biznis paket. Isto postoji mogućnost znači, da se iskoristi znači, obeležavanje dvostruke prve rate, čime se ostvaruje i bonus akcije kada se otplati ceo paket. Pa tako imamo za start paket na dvostruku ratu od 50 dolara, kada se otplati paket dobije se 750 bonus akcija, na senior paket sa prvom ratom od 100 dolara dobije se 500 akcija bonusa, steady 200 dolara prva rata 1000 bonus akcije i 400 dolara prva rata za biznis paket bonus 2000 akcije kada se otplati ceo paket. Takođe postoji tablica znači gde ljudi mogu uzimati jednokratne pakete. Takođe ljudi koji otplaćuju pakete na rate u slučaju kada datum plaćanja rate istekne i iskoristi se i grace period koji kompanija daje od neke 20-ak dana, paket koji se poništi, novac koji je investiran od tada dolazi na jedan share račun i sa tog računa se novac znači, može potrošiti u ovoj tablici. Ja do neke vrednosti od 2000 dolara ne preporučujem jer mnogo bolji diskont i više akcija se dobija iz prethodnih paketa, ali opet kako ljudima najviše odgovara. Kada se otplati znači, ceo paket, može se tražiti da se za 10 dolara naruči ovakav jedan sertifikat, ako se želi imati neki dokaz u fizičkoj formi. Znači, kada se akcije prebace u holding, imamo holding 1 i holding 2. Kao što se vidi na ovom sertifikatu, znači u holdingu 1, izdato je znači 60 milijardi akcija i prvog dana izlaska na berzu startovat će se sa vrednošću akcije od 1 dolar. Kao što sam već objasnio, znači svaki investitor koji kada se registruje odradi verifikaciju u svom back office-u može investirati ako želi znači, novac preko Skyway Capital firme, novac se zatim prebacuje u GTI koncern koji dalje tajim novcem raspolaže i koristi ga znači, za razvoj tehnologije, ekoparkove i promociju na velikim sajmovima. Što se tiče izlaska na berzu,
izaći će se na Londonsku i Tokijsku berzu. Kada sam dobio tu informaciju, proverio sam neke firme na ovim berzama i iznenadio sam se koliko su meni nepoznate, a sa izuzetno visokom vrednošću svojih akcija. Danas sam eto dobio od jednog mog saradnika informaciju da je vrednost akcija Tesla Motors, koji često ono poredimo s obzirom da je neka tehnologija slična našoj, ima vrednost nekih 280 dolara po akciji. Da li je to mnogo? Pa mislim da je izuzetno mnogo s obzirom da Tesla Motors ima samo tri vozila, a mi, znači, mnogo više, od kojih je više od pola sertifikovano, plus, znači, kompletna infrastruktura, linearni gradovi, tako da ubeđen sam da vrlo lako vrijednost akcije, kada se bude izašlo na berzu, će brzo napredovati sa tog starta od 1 dolara. Kao što sam već rekao, znači, imamo velik broj vozila naših proizvoda koji su sertifikovani, neki od njih će vrlo brzo biti sertifikovani, tako da imamo šta da ponudimo celom svetu i stvarno Skyway će biti jedna izuzetna kompanija u budućnosti. Da li smo imali prilike da učestvujemo u deobi akcija kompanija kao što su Apple, Google, Alibaba? Mislim da nismo. Mnogi od nas nisu, tako da a voljeli bi da jesu, s obzirom da ove kompanije imaju sada izuzetnu vrednost. Ali mislim da ne moramo da žalimo i da brinemo što se toga tiče, jer eto, Skyway nam je omogućio da na relativno lak način budemo učesnici, suvlasnici u deobi akcija ove kompanije, koje, kao što sam već nekoliko puta rekao, pretendira da bude jedna od najvećih građevinsko-transportnih kompanija sveta. Sve manje vremena informišite ljude u vašoj okolini, znači samo im ponudite da čuju informaciju o ovom projektu, neka imaju tu priliku da odluče za sebe šta će da urade sa tom vašom informacijom. Ja sam skinuo neku svoju brigu da sledeće godine ljudi oko mene neće imati ni tu slobodu da mi kažu da ih nisam informisao na vreme. Mislim da je pametno da isto i vi to uradite, a siguran sam da će vam biti ono veoma zahvalni u narednom periodu. Toliko od mene za večeras. Nadam se da vam je bilo prijatno u ovoj prezentaciji. Slobodno, ako imate bilo kakva pitanja, postavite ih i nadam se da se vidimo u što većem broju u narednim info večerima i susretima. Svima bih poželeo prijatno veče i uspešan dalji rad i što bolji razvoj ličnog biznisa. Prijatno i laku noć.